Znači, naše usluge su u suštini usluge koje su orijentisane ka širokim tržištima. I mi sada, znači, u delu gde smo radili u regionu, u Srbiji i Crnoj Gori, izlazimo van granica. Zato što ti servisi koji su OTT bazirani over the top mogu da trče praktično van fizičkih granica. I u tom smislu pravimo nove modele. Ti novi modeli podrazumevaju veliku tranziciju iz freemium ka premium korisnicima. Dakle, nešto što nudimo besplatno, pokušavamo da dodatnim servisima podignemo do nivoa da imamo neku monetizaciju. I to je ceo trik, to je cela metrika da li vam je servis koji je baziran na najnovim tehnologijama, pravite neki app ili pravite servis koji podrazumeva, znači da koriste neko okruženje ili iOS ili Android, morate da uradite skok. U tom delu je tokenizacija jako interesantna, jer taj praktično freemium jeste tokenizacija. Vi nekome nudite vrednost koju u ovom momentu ne naplaćujete, očekujući da će taj servis vremenom da poraste, da će stvoriti sekundarno tržište i ćete time monetizovati početak svog rada. I u tom smislu, mi kao firma Orion Telekom imamo jedno, dve, tri stvari koje ćemo sigurno probati da uradimo. To će biti eksperimenti, ajde da kažemo, određene vrste, ali će nam biti jako značajni da naučimo. Probat ćemo da uradimo možda jedan, možda dva ICO-a na razne teme, imamo već neke ideje, one su u ranoj fazi, ali ćemo sigurno gledati da taj servis koji je u ovom momentu, znači neki community-based servis koji praktično trči besplatno, da ga pretvorimo u neke tokene i da na taj način probamo da ga nadogradimo, da ga izgradimo, da bude još veći. Verovatno je jako značajno da podloga, odnosno da firme, odnosno da prvi ICO-vi, odnosno prva priča oko tokenizacije krene sa firmama koje su kredibilne, koje postoje na tržištu, gde možete da pokažete neke svoje rezultate i da demonstrirate i neki corporate governance i da demonstrirate da to nije nešto što će ličiti na skim, nego na neki verovatan ishod koji ima smisla.